Majo, kako da nam kosa bude sjajnija? Hidrirano i negovano teme. Znaš već i sam. Šampon, regenerator i bazan za kožu glave, je li tako? Tako je. Samo u drugom koraku, kada ispiraš regenerator, obavezno neka bude hladna voda. Hladna voda, Da, tako ćeš zatvoriti kutikulu i dobiti veći sjaj. Dragi moji, što da vam kažem, sve za lepotu. Pa i hladna voda.